Dobar dan i dobrodošli na moj YouTube kanal Beer is Food. Ja sam Istok i pre nego što vam predstavim novo pivo, pritisnite ovo ovde dugme i zapratite ovaj kanal. Današnje pivo koje vam predstavljam je ujedno i ječmeno, a i pšenično pivo. Ovo pivo znači se drži pored ječmenog i 50% pšeničnog slaga. I da ne odugovlačim više, u pitanju je Erdinger Weissbier. Ovo, znači, pivo, kao što sam rekao, pored ječmenog, ima i pšenični slad, i to 50%. Inače, ovo pivo se proizvodi u pivari Erdinger u Erdingu, blizu Minhena. A znajući da je Minhen, ajde možemo da kažemo, jedna od predstavnica svetskog piva, pivarstva to jest, znači možemo da kažemo da ovo pivo ima odličan ukus. To jest da ima pretenziju da bude odlično. Ja sam ovo pivo već pio, tako da znam njegov ukus, ali to sad želim da podelim i sa vama. Pa da krenemo. Gledajte penu. Ovo je nepasterizovano pivo. Mutno, nefiltrirano, ima tako neki blag voćkast miris. Pena, vidite, gusta. Ovde nije dva, ovde su čak i tri, kako se zove, tri prsta, sporo opada, znači sve u svemu odličan, možemo da očekujemo odličan ukus, odličan kvalitet ovog piva. Ono je definitivno mutno, tamno, tamno žuto, prelepa boja, prelep miris. Ovde više nema šta da se priča, znači sada jednostavno samo da ga probamo. Živjeli. Pun voćkast ukus, jako blago, ne osjeća se alkohol puno, ne osjeća se gaziranost, ne osjeća se ova gorčina, izuzetno pitko pivo. Pazite, pena. I nakon što sam pio, pena je i dalje prisutna. I to onako gusta. Inače, ovo pivo se dobija, ajde da kažemo, tradicionalnom fermentacijom u boci. To još jako malo pivara u svetu koristi tu tradicionalnu metodu. Znači, odličan, odličan miris. Ne mogu, jednostavno, znate kada, ono, pijete pivo i miris vam dopunjuje taj ukus. E, tako se osjećate dok pijete Erdinger Weissbier. Znači, osjeća se i ječam, osjeća se i, pšenični taj slad, i ječmeni slad i pšenični slad, pomešano sa tim voćkastim ukusom, znači daje jedan super šmek. Znači, super šmek. Znači, idealna temperatura za služenje ovog piva je oko 10 stepeni. Znači, ovo pivo, mogu komotno da kažem, da je po meni, znači, tu broj 1 što se tiče, pa da kažemo,
pšeničnih piva. Ima taj, ima tu tu notu koja jednostavno vas tera da uzmete novi gutlj, novi gutlj, znači ono kao, da, i svaki gutljaj, znači koji uzmete, otvara vam neku, neki novi ukus, znači neku novu aromu, jednostavno, ili pojačava vam star. A izuzetno je pitko iz razloga zato što uopšte nije, mislim, uopšte, gorčina se, tako reći, ne osjeća kao ni gaziranost. I ima to, znači onako, prijatno, blago, znači izuzetno pivo za, mada u suštini po meni su pšenična piva i ovako izuzetno piva za leto. Ovo pivo inače ima 5,3% alkohola, tako da je tu ono, ni, ajde da kažemo, jačina srednja, normalna, normalna za, za pivo. Svaka čast Erdingeru. Po meni, ovde je jedna ocena 7,8 za ovo pivo, svakim čast. Znači, napravljeno je onako baš po meri, po meri pivopija, da ih, da se popiju malo više, ne, ne jedan, eventualno dva, ovo je za jedno, tri, četiri, i to je to. Neću više da, da davim, jednostavno, krenuo sam sa tim, na, ajde da, nemačkim pivima, znači, šetam malo, malo nemačko, malo neko koje se javi da je, da je novo, a nisam ga probao, pa, znači, tako ubacujem. Što se tiče daljeg snimanja i šta ćemo, šta ću dalje raditi, probaću, znači, da uradim i ne, nešto novo, znači nešto malo drugačije, da nije, znači, čista degustacija, degustacija piva i, ajde da kažem ono što ja kažem, davanje mog skromnog mišljenja. Može se desiti da tu bude i neki gost, pa podelimo utiske da o pivima, znači da pijemo isto pivo i da vidimo da li nam se, ovaj, kako se zove, ukusi, ukusi slažu. Sve u svemu, kako ja ono kažem, ostajte mi zdravi, nasmejani i pijte pivo, i to pod obavezno Erdinger, Weissbier, a najvažnije je, ljubite vaše najmilije. I u to ime, živjeli.